Dobar dan svima, zborcima, gostima, izlagačima, svima koji će učestvovati u programu i hvala što ste došli. Najpre, mislim da ste svi pozitivno iznenađeni izgledom u KAV, odnosno sale ili doma kulture. Drago mi je što su izvorci Glenu krenuli da uređuju svoj grad, odnosno svoje selo, ali kad sam rekao grad, čuli ste da Pirot dobija status grada. I meni je drago zbog toga, ali ne bi dobili status grada da nismo to zaslužili. A zaslužili smo infrastrukturu u gradu, zaslužili smo dešavanjima, sajmovima, zato što imamo sajam peglane kovace, zato što imamo brendove kao što su Kaškava, Čilip, zato što imamo i ovaj sajam, jer smo izašli iz Pirota, ljudi se organizuju i baš mi je drago, treći sajam, a sve više i više ljudi. Dakle, Pirot će nastaviti da raste, Pirot će nastaviti da napreduje ka selima, Izvor ima još dosta toga da uradi, treba da uradi kanalizaciju, a mnogo toga je već uradio, ali ja mislim, ako ste organizovani, kao što ste do sada bili, sve svoje ciljeve ćete postići. Želim da se danas lepo provedete, da svako ostvari svoj mali cilj zbog čega je ovde i da zajedno nastavimo da uređujemo grad. Hvala vam.